Ja ga onda i razumem što je polupan ovako, znaš, i što je živčan i sve to. Kako on ne bi bio jedan? On je i dobar kakav bi mogao biti. Kažem opet, sreće pa je naišla tako dobra porodica na njega. Jeste, stvarno. Znam da je završio kod nekih, ima raznoraznih i narkomani i ovakvi i onakvi. Ja mislim da je ona žena, njegova mama, preplakala suza i suza. Zvezaš? Kako? On dok je bio u braku, to znam, žena se nervirala sigurno, ovaj, nije bilo sve jedno. Imali su neke emisije, ne mogu sad tačno da se setim, ali vidi se da ženi nije sve jedno. Pa i kad je došla tu, mislim, vidi se po njoj da joj nije sve jedno isto. I David isto koliko se bori, voli ga i ne može da se kaže ništa loše. Nije trebalo, ni zbog jedne žene ne treba njima nikada da okrene leđe. Naravno. Nikad, nikad. Nema veze da li voli on tu ženu ili ne, ili šta god. I šta god ona tražila, znači, ni zbog kakve žene ne treba njima da okrene leđe, jer su ga oni faktički i odgajali, očuvali, podigli. Pa sutra, na primjer, i da se desi, i da, na primjer, njegovi njemu, eto, za rođendan to, sad mu je rođendan još malo. Pošto nam je veza postala katastrofalna, realno, da. I da se desi da njegovi njemu kažu da se on skloni od mene i to. Naravno da bi se sklonio, razumeš? Ja nemam prava tu da se ljutim na njega nikako. Ne znam šta ti kažu. Ali smatram da iz braka u brak odmah da to nije rešenje. Ma kakav brak? Razumeš, a veza kao veza, smatram da mu treba veza jer šta ima tu loše, razumeš? Imaš nekog koga voliš, nekog pored sebe, sa kim provodiš vremena, radiš nešto, shvataš? Da, ali ovde, sve ovo što se izdešavalo sad, znaš, ne sad ozbiljno, ovo sve što se izdešavalo i to nije normalno, nije zdravo. Pa nije, jebi ga, nije, da nije, nije. Da, nije, nije. Meni bude krivo, brat. A opet... Ne znam što da radim, kojim se. Sve će doći onako na svoje, kako treba. Nemoj mnogo da razmišljaš. Da, ja. Uživaj u trenutku, razumeš? Jer ti sad razmišljaš šta će biti za 2 godine, mislim, to niko ne zna. Ja razmišljam o tome da... Znaš... Ja sam sebe dovela u neka stanja koja su katastrofalna. Stvarno jesam. Pa jesi. Zbog nekih drugih stvari, nebitno. Ovaj... I... Opet razmišljam o tome, majka moja jebote kako gleda na to. Kad mene gleda... Ti si ove godine, čoveče, mnogo živaca pogubila. Ti prošli put nisi bila takva, ono kad si bila tamna. Ti si ih kulirala sve ovde. Sad si nešto kao da si izgubila živce, ja ne razumem. Drugačije ti je kada si u vezi, drugačije ti je kada si sam. Pa čekaj, tada nisi bila ono u vezi, ono prvi put. Bila sa Filipom 10 dana, 15 dana. Dobro, ali Filip ti je i onako bivši, to nema ništa sa tim. Pa to bili u septembru zajedno i raskinuli. Ali... Ja prošli put kad sam bila, ja... Uopšte, nisam, mislim, ja sam se nervirala, iskidala sam se ja živa. Nego to nije toliko dolazilo do izražaja, razumeš? Koliko sad dolazi do izražaja, jer se sad ovde kod mene gleda zbog ove situacije, svaki pogled, svaka reč se, mene to ubija. Ali ja ne znam, ja sam tebi prošli put u sobi rekla, ono kad si otišla posle da se miriš sa njim, nemoj da slušaš šta drugi priča. Razmišljaj svojoj glavom. Nisi toliki mentalač da ne možeš da razmišljaš sam. Ne, ne razmišljam ja o tome. I ne slušaš šta pričaš, šta dobacuju. Ti si ustala, pričaš ono što hoćeš da kažeš i kraj. Da, ali naš, nije lako kad ti ovde... No jebote, ja od kako sam ušla u vezu s njim, znaš ti kako to išlo? Ušli smo u vezu, samo što smo ušli u tu vezu, prvo su svi bili za tu vezu. To je, znači, svi živi su podržali tu vezu, kad smo se mi smuvali. E, onda sam... Znači, nije tu bio nikakav pritisak, ništa. Onda, samo što smo se snuvali, one su bilske lisice. Ajde.
Plavuša. E, onda... Se napio? Jest, pijan je bilim ja. Što sam? Pijan, pijan si. Pripit. Pripit jesam, da. Pa čim nosiš to pivo, znači si pijan. Pa ne.